Pa muzika se pravi sa dobrim ljudima i sa ljudima sa kojima vam se pravi muzika. Ne možete sa svakim praviti muziku, kao što ne možete ni, ne dopadne vam se svaka žena na ulici, koliko god da je ona možda i top model i da kako god lepo izgleda, ali kao nije vam privlačno. Nema ono nešto. Nema ono nešto što je vama privlačno, a tako se i muzika radi. I mislim da je suba je stalno tako razmišljaju i što se žena tiče i što se muzike tiče i generalno što se života tiče. Kad nešto radite, pa hoćete nešto brzo da kažete, pa u momentu zaboravite. I on blokira vam mozak. Tačno znate šta ste hteli da kažete i sad crk. I jednom smo suba i ja sedeli tako i nešto radili i sad ja hoću da mu kažem nešto i stane i kao subo, kao zaboravio se. On me pogleda, pa kaže, kaži nešto slično. Znači, navuku me na fazu. Ja gledam, kako da kažem slično kad sam zaboravio uopšte. Pa kao, zezam se. I naravno, posle 10 minuta sam se ja setio, ali to je njegov bio princip. Si zaboravio sad što hoće, pa kaži nešto slično. I kroz šalu. To je taj duh koji, ne znam koliko će sad to ljudi razumeti ili ne, ali razumeće oni pravi. Samo se, da. Svi se mi znamo. Da. Kako slično, gde je slično, kad ne znam ni odakle sam počeo. Ali se setiš posle. Mi smo često radili u studiju, a Suve je učio od Branina dosta toga. Branin ima jednu knjigu objavljenu ovde. Nažalost, ja je više nemam, dao sam je nekim studentima. Ne znam tačno kako se zove, ali nije to ni važno. U toj knjizi je bilo nekih stotina kartica koje se iseku pa se onda slože kao karte, gde on onako davao razne savete. Znači, u studiju kad ne znaš šta ćeš, onda izvučeš jednu karticu, pa onda ti tamo piše idi popi kafu, ili ti piše, ne znam, jedi, razmisli o ono što si radio pre 3 dana, napravi pauzu, nastavi ovako kao bez obzira što... Nešto slično kineskim kolačićima. Od prilike, da. E sad, nije loše ni to što ako nešto od tih kartica ti baš u tom trenutku ne odgovara, onda je zameniš i izvučeš drugu. Ali mogu vam reći da su pomogle prilično i te pauze ili taj fazon kao razmisli šta je bilo pre 3 dana. I onda kao sedneš 5 minuta, razmisliš i nastavi se pesma. Ne znam, ljudi koji rade u studiju znaju kad se onako blokira se sistem, sve stane i mašine stanu i mozgovi stanu i onda te kartice. Suve u to veruje, to stalno smo mi na mix pultu kad smo radili, stalno je to bilo i kad se blokira onda smo samo izvlačili i tu smo tražili rješenje i nalazili ga. Što je meni opet potpuno novo. Što da ne, što ne bi tu našli rješenje. Nažalost, njegove sudbine je bilo kratkog daha. Pa da. Umro je se svega koliko godina. Pa nije imao još 40 godina. Ali je spašavao svoj materijal od požara. Pa tako kažu da je on, mislim, u svakom slučaju je poginuo u požaru, studio je goreo i kažu da je izgoreo spasavajući album Bebel Gilbert originalne snimke koje je upravo završavao zapravo. Postoje mladi ljudi, baš ovde u Novom Sadu, koji prate njegov trag i idu putem njegove muzike. Pa ja mislim da postoje. Tu je Modern Kvartet, tu ima puno mladih ljudi koje, još uvijek vi možete po Novom Sadu da vidite grafite Rex Iluzivi, koji su tajno pisani ovako i onako i on Suba je pravio od svega famu. Znate, rock'n'roll i uopšte muzika, to jeste jedna vrsta igranke, pogotovo taj medijski deo, ovo je sad možda deluje kao ozbiljna razgovora, ali ako medijski hoćete nešto da uradite, vi morate napraviti nešto da bude zanimljivo. Suba je to znao već sa 15-16 godina, pa je onda se igrao. I igrao sam ceo život se igrao i to je lepo. Tako to i zvuči, zato to ljudi slušaju. Koliko vam nedostaje Suba? Pa, mnogo, mislim, sad. Mnogo, da. Najkraće rečeno. I da pozdravim našeg anđela koji nas sve vrijeme čuva i pazi i njegove drage prijatelje koji su isto gore sa njim. On bi se ne ljutio kad bi njih zaboravio. To je to.
Pre nekoliko godina smo već krenuli sa tom idejom da zapravo napravimo neki suva stage ovde, ali iz nezgodnih nekih okolnosti se sve to izjelovilo, pa evo sad je kao uspelo. Konačno svi su bili raspoloženi, evo večeras ovde imamo stvarno jako puno prijatelja, Subinih, pravih prijatelja, onih s kojima je baš jako puno radio i sarađivao. Mi smo tu bili samo više prateći, nismo, kako kažem, direktno vezani za njega, osim što smo radili remix za Suba Tribute koji je izašao za Krem Dizdaško kuću. A sam Suba, kako kažem, on je jedan od tih, kažem, starih legendi Novog Sada. Do skoro smo mogli vidjeti te Rex Ilusivi grafite po gradu koje, nažalost, više nema. Mislim, nažalost, ali nema ih u svakom slučaju, kao ni Sube. On je jedan od ljudi koji je pokrenuo dosta stvari, čak u Novom Sada dok je još bio tu, iako je, kažem, postao mnogo popularniji tek kad je otišao. Pa Modern Kvartet postoji jako dugo, kao, kažem, više 20 godina kad je Vanjus prvi napravio Modern Kvartet kao neki akustični punk percussion band, ne znam kako to da nazovem. A tako je od zadnjih 10-15 godina kako se pojavila elektronika, tako smo i mi malo uplivali u taj svet i sad smo tu gde jesmo, malo tu je tu džeza. U zavisnosti zapravo od muzičara s kojima sarađujemo, to ide baš kako kažemo od džeza pa do hard drum and bassa, kako ćemo već, ja se nadam, i večeras imati prilike da čujemo. Da. Što je taj album jedan koji imamo kao zvaničan za B92 još 2005. The Dark Side of the Mood. Radili smo, tako kažem, jedno 10-11 remiksa koji imaju izdanja širom sveta za razne labelove i nekoliko i naših numera na nekim kompilacijama. A što se tiče po Srbiji, toga stvarno nemamo puno, ne radimo puno ovde, tako kažem, jako retko, užasno retko, jedno. A zašto? Pa njim ja bih to voleo da znam, čim budem odgonetno, ja ću ti javiti, ne znam. Nema ljudi valjda, nema dovoljno interesovanja za to što, za sve što nešto drugačije, uglavnom je sad to negde sakriveno iza i ljudi to ne zanima, više ono, svi podilaze, tako kažem, publici i onda mi ćemo se truditi da budemo malo drugačiji. Thank you.